Dobrodošli u još jedan video na YouTube kanalu Polovnih automobila. Ovo nije naš klasični test, već jedna vrsta posebne reportaže koju realizujemo uz podršku Kia Centra Beograd. U ovoj epizodi ćemo istražiti šta kupac može da očekuje kada kupuje polovno vozilo od neke veće auto kuće. Šta je tu posebno važno i na šta treba obratiti pažnju, to jest kako izgleda cel taj proces. U tome će nam pomoći Duško Đurović, direktor prodaje Kia Centra Beograd. Zdravo, Duško. Zdravo, Miloše. Dobrodošao u Kia Centar Beograd. Hvala na gostoprimstvu. Duško, kako kupac dobija dodatnu sigurnost i zašto bi trebalo da pogleda i ponudu većih auto kuća kada je u potrazi za polovnim vozilom? Ponuda polovnih vozila, odnosno korišćenih vozila kod centara kao što je naš, nije stvar slučajnog izbora. Iako se nalazimo u salonu novih automobila, mi prodaju polovnih vozila na ovakav način radimo više od 25 godina u okviru naše grupe u svim našim centrima. Baš ovako organizovano uvoz polovnih vozila radimo više od deceniju i sva ta vozila mogu da klijenti kupe kod nas. Da li su to vozila samo iz uvoza? Ne, pored vozila iz uvoza radimo i program staro za staro i staro za novo. Sva ta vozila su takođe pažljivo birana, pregledana i imaju neku vrstu višegodišnje garancije. Možemo pogledati. Duško, kada kažemo proverena vozila, šta ta provera zapravo podrazumeva i generalno odakle dolaze ta vozila iz uvoza? Mi vozila uvozimo iz Francuske, Holandije, Belgije, Nemačke, ali i drugih evropskih zemalja. Pre svega ta vozila moraju da zadovolje određene parametre kako što se tiče stanja i pređene kilometraže, tako i što se tiče opreme, zavisnosti naravno od segmenta vozila. A što se tiče provere, pored certifikovanog inostranog, tu je naš certifikovani pregled u sada već čuvenih 110 tačaka. To sve zbog veće sigurnosti za kupca. Tako je. Kupac je siguran da je kupio vozilo koje će ga dobro služiti bez nekih nepredviđenih troškova u daljoj eksploataciji. Siguran je kako u samo poreklo vozila, tako i stanje kilometar sata, jer mi pregledamo sve vitalne sklopove vozila. Kočioni, upravljačke sisteme, sisteme aktivne pasivne bezbednosti, limariju, servisnu istoriju, praktično sve. Kada pominjemo program staro za novo, šta se dešava sa tim vozilima? I ta vozila se pažljivo pregledaju. Ako klijent želi da zameni svoje polovno vozilo za novo vozilo ili za polovno vozilo nešto novije generacije, ne znači da ćemo ga uzeti u zamenu. Zadržavamo naše diskreciono pravo jer i ta vozila trebaju da zadovolje određene parametre na nivou naše grupe. Evo daću ti jedan zanimljiv primer. Mi imamo veliki broj klijenata koji dolaze na svake 2 do 3 godine i isključivo kupuju korišćeno vozilo po sistemu staro za staro, odnosno dovezu svoje korišćeno vozilo i zamene ga za korišćeno vozilo koje je nešto mlađe. A kakvi su to kupci? Pa to su kupci koji ne žele da plate onu inicijalnu deprecijaciju cene vozila kada se ono izveze iz salona. Na ovaj način dođu do nekog upgrada, uzmu nešto mlađe vozilo koje je veoma često dosta i opremljenije. Znači, nije samo do godišta, nego ima nešto i do opreme. Apsolutno. Vrhunska je top oprema. Pri nabavci novog vozila znajte kako da utiče na cenu. A na ovaj način dolaze do vozila sa više sistema aktivne pasivne bezbednosti, a često i komfora, koji nisu mogli da plate kod novog vozila kada se ono pojavilo na tržištu. A kada pričamo o markama vozila, da li to znači da kupci kod vas mogu da kupe samo Kia polovna vozila? Naprotiv, Miloš. Evo, pored nas je Škoda Fabia, Ford Fiesta, nešto malo dalje Hyundai i30, Peugeot 308. Naravno, tu je Citroen, Renault, Volkswagen, a za one sa nešto istančanijim ukusom tu je Mercedes, Audi, a pronađe se i po neki BMW. A šta podrazumeva garancija na polovna vozila? Šta kupac može da očekuje? Miloše, osim neke standardne garancije na polovna vozila koja uglavnom pokriva neki određeni vremenski period, na primjer godinu dana, mi jako često imamo vozila u našoj ponudi koji imaju 3, 4, 5, pa i 6 godina garancije. Naravno, ovde se radi o Kia brendu koji ima nada sve poznatu garanciju od 7 godina ili 150.000 km. Ako imamo tako vozilo, evo na primjer, baš ova Kia Sportage koju je neko vozio 4 godine i 90.000 km, budućem vlasniku ostaje 60.000 km bezbrižne vožnje ili čak 3 godine. Duško, a kako to izgleda kada kupci dođu da kupe vozilo? Šta su neophodni koraci i da li recimo postoji mogućnost probe automobila? Često su vozila iz uvoza neregistrovana pa ih nije moguće provozati pre kupovine. Pre nego što ti odgovorim na to pitanje, predlažem da odemo do salona i da nastavimo tamo naš razgovor. Kako to izgleda kada kupci dođu da kupe vozilo? Koji su neophodni koraci?
U našem centru profesionalno pristupamo prodaji, a kroz višegodišnje iskustvo primećujemo da klijenti jako često dolaze u Grču. A to ne bi trebalo tako da bude. Investicija u polovni automobil prosječnom kupcu jeste druga najveća investicija u životu. Prva je naravno krov nad glavom, a kad smo već kod krova, ispod ovog našeg krova, želimo da tokom celog procesa se klijenti osjećaju apsolutno opušteno. Da li možeš da pojasniš to za investiciju? Korišćena vozila zaista jesu investicija, koja se godinama isplaćuje prevashodno svojom osnovnom svrhom korišćenjem, ali uzimajući u obzir i poslednjih par godina rastom vrednosti. Naravno, pod pretpostavkom da se o vozilu pravilno brine i da se redovno održava. A šta se dešava nakon kupovine? Našim klijentima se uvek neko javlja na telefon. Pogotovo kada vozilo već odaberu i izvezu ga iz centra, oni imaju punu podršku kako servisne, tako i prodajne ekipe. To nije klasičan odnos prodavac-kupac, klijent kupi vozilo i više se nikad ne čujemo. Velika većina naših klijenta jako dobro zna sve nas u centru imenom i prezimenom i jako često dolaze sa svojim prijateljima, ukućanima, poslovnim partnerima kako bi i oni našli provereno korišćeno vozilo. Pomenuli smo probu. Jel može vozilo da se proba? Apsolutno. Kada klijent odabere vozilo koje želi da kupi, može da ga proba u okviru našeg centra ako vozilo nije registrovano. Ako je registrovano, naravno možemo izaći i u saobraćaj. To vozilo je svakako provereno, a verovatno ste već sad čuli našu nadasve poznatu reklamu da postoji mesto gde kupovina korišćenog vozila nije kupovina mačke u džaku. Kada klijent na posletku odabere vozilo, naš tim stručnjaka ga u tom procesu prati, a posebno ćemo pričati o načinima finansiranja. Naš posao je da sve to protekne glatko i maksimalno na zadovoljstvo kupca. Dakle, ljudima je na raspolaganju neko ko drži sve pod kontrolom i pruža podršku. Ja mislim da je to dobro zato što generalno ljudi zaziru jer ne poznaju ceo taj proces, a tu ima baš dosta dokumenata. Jeste, tako je. Sva ta papirologija se rešava najbrže moguće, naravno shodno načinu finansiranja. Mi tu imamo veliko dugogodišnje iskustvo, znamo sve korake, klijenti jako često nisu vični tome, a i ne trebaju da budu. Mi smo tu i radimo po sistemu ključ u ruke. Taj ključ posle ide u bravu, gorivo se sipa pozadi i klijent može da uživa u svom novom ljubimcu. Pomenuo si načine finansiranja. Kako je moguće nabaviti provereno polovno vozilo? Koje su opcije na raspolaganju? Ovde je važno da napomenemo da naša kuća zbog velikog obima posla i dugogodišnje saradnje sa bankama i leasing kućama ima uvek posebne uslove koje mi možemo da ponudimo našim klijentima. Praktično dobijate bolje uslove nego da odete direktno u banku ili leasing kuću. Dakle, postoje opcije leasinga, kredita ili zamene staro za novije, kao što smo već rekli. A šta ako neko ima dva polovnjaka koje bi da zameni za jedan? To ljudi ne znaju, ali i ta mogućnost postoji. Ako posjedujete, na primjer, dva vozila u porodici, više vam nisu potrebna, sad vam treba možda manje vozilo sa više opreme, možemo vaša dva vozila zameniti za jedno. Duško, da li ovde mora da se kupi vozilo ili to može da funkcioniše jednostavno, recimo, samo ka vama, samo da se proda automobil? I to radimo. Vozilo koje možda više nije potrebno vašoj porodici ili kompaniji, apsolutno, možete da ga dovezete, pregledat ćemo vozilo i lako ćemo da se dogovorimo. Ovo delo je previše savršeno. Možda i jeste. Ovde bih dodao svakako za neverne tome da preko 40% vozila u našem centru upravo dolaze iz sistema zamene ili otkupa. Tako da su sva ta vozila uzeta u procesu u kome su klijenti našli svoje novije vozilo kod nas i bili zadovoljni kupovinom. Duško, hvala lepo na svim ovim informacijama. Nadam se da smo malo demistifikovali ljudima ceo ovaj proces i opcije koje su na raspolaganju kada se dođe u Kia Centar Beograd. Mi smo tu. Vaše je samo da poželite proveren auto, a sve ostale detalje ćemo lako dogovoriti. I zaista tako mislim. I tako se potvrđuje u stvarnosti iz dana u dan. Potrebno je malo dobre volje, nešto vremena, a zajedničkim snagama uvek dolazimo do pravog rešenja. Hvala još jednom. Hvala i vama na izdvojenom vremenu. Ukoliko ste zainteresovani, celu ponudu Kia Centra Beograd možete vidjeti naravno na dobro poznatoj adresi. Ne zaboravite like, share i subscribe i vidimo se u narednom videu.